Duško Radović. Naivni postavljaju pitanja, ali ne vidimo šta imaju od toga. Bolje žive oni koji nisu u pravu. Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite. Možda ste već srećni. Sreća je mala, obična i neupadljiva i mnogi ne umeju da je vide. Kada bismo znali dokle ćemo živeti, drugčije bismo i živeli i radili. Niko ne želi da bude naivan i glup i da mu se svi smeju kad umre. Kad će taj metro? Mnogi Beograđani su već odavno pod zemljom i čekaju. Tako nam i treba. Dok nismo priznavali da ima problema, nismo ih morali ni rešavati. Birajmo najpametnije i najsposobnije. Pokušali smo sa najboljima, pa to nije dalo nikakve rezultate. Najviše vas mrze oni koji vam najviše duguju. Ulažite u stomak. To ulaganje daje brze i vidljive rezultate. Ulaganje u glavu je dugoročno i neizvesno. Neka su nam lekari živi i zdravi. Da nije njih, mnogi od nas ne bi imali pred kim da se skinu, niti bi imao ko da nas pipne. Ne govorite ono što mislite, ako živite od toga šta govorite. Niko ne veruje lepim ženama. Suviše su lepe da bi bile verne. Takav je slučaj i sa pametnim muškarcima. Stida se treba oslobađati na vreme, dok još možemo da radimo sve ono čega se stidimo. Začas stignemo od večeri do jutra, a od jutra do večeri treba dugo i naporno putovati. Vodite računa o svom prezimenu. Ono će živeti duže od vas i odgovarati za sve gluposti i greške. Šta je besplatno? Samo ono što je najveće, najlepše i najvažnije. Naše malo može biti mnogo za one koji nemaju ni malo. Vi vredite samo onoliko koliko ste drugima potrebni. Svako dete trebalo bi da ima bar po jednu sestru ili brata, za slučaj da mu fale mama ili tata. Ljubav je velika smetnja seksu. Seks ne može da čeka, a ljubav traži da se sve obrazloži i objasni. I da li me voliš, i koliko me voliš, i šta moje najviše voliš, i da li ćeš me voleti kao što me sada voliš, i da li si nekoga voleo više od mene. Toliko ljubavi seks ne može da podnese i najčešće odustaje. Tako je malo ljubavi među ljudima. Ko ume da voli, ne bi trebalo ništa drugo da radi. Volite se i kad niste zajedno. To je prava ljubav. Ko ume da voli samo kad je zajedno, taj ne pravi pitanje sa kim je. Za život je potrebno malo. Za nesrećan život traži se mnogo više. Više čujemo jedni druge nego što se razumemo. Neko živi samo od prodaje plastičnih kesa i ne zna šta će od radosti i veselja. A neko kupuje te kese i kupuje ono zbog čega kupuje kese i opet ne može da nađe razlog za zadovoljstvo. Molimo pametne i poštene da čuvaju zdravlje i ne gube nadu. Za svaki slučaj, ako nam niko drugi ne pomogne. Ako vam se neka ptica posere na glavu, obrišite se diskretno i pravite se ludi, kao i uvek kada su vas posrali. Pre nego što popravite svet, popravite česmu u svom stanu. Svet bi bio mnogo srećniji i lepši kad bi svako samo popravio česmu ili makar zube. Ko želi da je stalno u pravu, mora često da menja mišljenje. Fudbal okuplja dve vrste muškaraca, one koji nemaju devojke i one koji imaju žene. Hrabri muškarci treskaju vratima kad ulaze u kuću, a kukavice samo kad odlaze. Ne trčite za ženama da se ne bi sudarili sa onima koji od njih beže. Ko prvi devojci, njegova devojka. Ko poslednji devojci, njegova žena. Žene nisu ništa postigle. Nekada su bile neravnopravne sa pravim muškarcima, a sada su ravnopravne sa nikakvim. Nije zdrava ona pamet koja mnogo zna, a malo može. O svakome se može govoriti loše, samo je potreban povod. Lakše bismo vaspitavali decu kada bi ona imala samo uši, a ne i oči. Tucite svoju decu čim primetite da počinju da liče na vas. U životu je dovoljno biti pametan, samo 2 puta, kad birate zanimanje i bračnog druga. Ko oba puta promaši, mora biti pametan celog života. Volite svoju decu i kad su kriva, jer će ih život kažnjavati i kad nisu. Deco, možete misliti kakav je život
kada je od kolevke pa do groba najlepše đačko doba. Uvek je bolje tamo nego ovde i uvek je lepše ono nego ovo. Nemamo sreće sa onim što imamo i što jesmo. Našu sreću uživaju drugi, a da to možda i ne znaju. Budite ponosni, branite svoje dostojanstvo. Nemojte zavisiti od onoga čega nema. Pravite se kao da imate i nešto drugo. Nemojte živjeti 100 godina, jer će vam deca tada imati po 70 i 80 godina i tek tada nećete znati šta da radite sa njima. Dajte mi dobro dete, pa ćete vidjeti kakav sam divan roditelj. Da li primećujete da ima struje? Ne primećujete. A čim je nema, vi primetite. Jel tako? Čudni smo mi. Lakše nam je da primetimo ono čega nema, nego ono čega ima.